Dajem 100.000 eura. Ću da izbrojim i stavim na 100 ako Buca Džamba stane ispred mene. Ovdje ili bilo gde. Da čak je Buca u Montrealu, u Kanadi. A tako? Dobro, on je dodirljiv u svakom slučaju. Ali evo, ja dajem 100.000 eura. Da stane ovako kao sada Tenk ili ti nas pre mene i da kaže jedno slovo od onoga što je izmislio mojim roditeljima o meni ili bilo kome. Da može pred kamerama to? Da bi bilo zabeleženo? Pa naravno, ali gdje onda? To je emisija, ne impossible. To ti je kao kad bi mi ti... Ili da ti sa Kristijanom Glubovićem sedneš ovako preko puta stola i da obavite jednu debatu. E, gledaj sad ovo. On je ponudio neki novac, ne znam da li znaš, ponudio je novac, nekih 100.000 evra koliko sam ja upućen, da će on da plati, da ti sedneš preko puta njega i da mu kažeš sve to što pričaš već godinama po kanalima. Da li postoji mogućnost i da li bi ti smeo, da li imaš hrabrosti ti to da uradiš? Pa slušaj, ja sam rekao, sad se nisi čuo, ali evo da ti kažem, ja sam rekao da se toliko plašim i kad bi trebao da se vidim s njim da nosim onaj sprej za insekte, znaš, onaj bum i to. A evo sad ovde, mrzim da ustane ti pokažem što imam kad budem dolazio da ne kupuje sprej, onaj za mušicu, ono, znaš. Mislim, toliko ga se plašim. Mislim, smešna priča, ali ti znaš da sam ja objavljivao i screenshot i tebi sam isto bio poslao gde taj klošar Kristijan Golubović prosi pare da dođe ovde. 10.000 evra je tražio od jedne osobe, to sam ja i objavljivo, imate kod mene tamo, da dođe ovde. Pa je pričao da mi zna broj šasije, broj motora, budala, viš koliko se čovek izgubio drugo. A još je nešto bilo, samo stao mi je mozak. Da. Tražio je da mu pošalje jedan prijatelj odavde, da mu garanciju i to da ga dovede ovdje. Mislim, ludost. Je li on rekao za 100.000 dolara? Nema, evra, pardon. Evo, njegova žena, ova sadašnja, kako se zove, Kristina, ima moj broj telefona. Ima on moj broj, kao što ja imam njegov, sada neću naš javno iznosim, ali sad ću, u stvari, pošto pričam ovaj na telefon, da mogu da izbacim broj njegov, javno. Neka on te 100.000 evra stavi na stoj neka slika, nek mi javi kad će da uplati, ja ću da mu dam žiro račun da uplati, čim mi legne, iste sekunde ću da uzmem avion i da dođem. Zatvorit ću kompaniju moju na mesec dana i dolazi. Odmah dolazi. Evo, iskreno da kažem, ima direktan poziv što se tiče da može u bilo kom trenutku, evo sada, pošto je ovo uživo, može da bude petoro ljudi u lajvu, a siguran sam da je upućen da se ovo emituje, evo može da se javi, ja bi ga rado uključio, ako želi, rado bi ga uključio u lajv, ako želi da se uključi, jer sam siguran da je upućen u ovu emisiju da se emituje večeras, ali od toga naravno nema ništa. Još jedna osoba se pojavila. On prati emisiju, izvini što te prekida, on je tu. Pa, pretpostavljam i ja da jeste, ali me interesuje još jedna stvar ovako. Pojavio se jedan, ne mogu da kažem, momak, čovek,